Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Advokat u najširem smislu označava pravnog stručnjaka, odnosno pravnika koji svoje stručno obrazovanje koristi u svrhu zastupanja interesa raznih fizičkih ili pravnih osoba. Za bavljenje advokaturom je u pravilu nužna diploma pravnog fakulteta, pripravnički staž u advokatskoj kancelariji ili odgovarajućem telu državne uprave, kao i polaganje stručnog pravosudnog ispita. Večeras priča doktora krivično-pravnih nauka o životu, borbi, padovima i najvažnije istini. Preko puta mene, Nataša Tošić-Sremac. Nataša, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Hvala vam što ste se odazvali pozivu za moju emisiju. Hvala što ste me pozvali. Kako ste? Dobro. Da. Večeras razgovaramo o vama, vašem životu, nekim usponima, padovima, kao što sam rekao i u samoj najavi, najvažnije o nekoj istini. Jeste spremni da razgovaramo o nekim temama koji se tiču vas, koji se tiču pravosuđa, zakona? Jesam. Da. Koliko je bitna istina? Najbitnija. Kako vi gledate na istinu? Kao na nešto relativno. Nekad malo prikriveno, ali uvijek ispliva. Ono što jeste i ono što nije. Da li je teško boriti se sa tom istinom ako je prekrivena, pa onda da bi se otkrila? Koliki je to proces, koliki je to put? Je li dug taj put i koliko moraju, što kažu ono, da se ljudi namuče da bi došli do same istine? Kako kada, ali uglavnom kada je što je istina veća, put je teži. Ja to tako gledam. Je li tako bilo i kod vas? Jeste. Jeste? Jeste. Da. Nataša, ja bih negde da večeras govorimo na razne teme, ali negde i prosto koncept ove emisije malo i da idemo kroz život i kroz neke padove i borbe. Da li ste vi želeli da budete ovo što ste danas? Ja sam želela da budem pravnik, kao moj otac, ali sam negde u 3., 4. gimnazije želela da budem profesor istorije. Nisam pobedila, bila sam druga u Republici na takmičenju iz istorije u gimnaziji i ja sam htjela da studiram istoriju. Tata je smatrao da to nije profitabilno, rentabilno, postoji porodična tradicija, tata je isto pravnik i onda 99. one godine kad je bilo danas od tada je već prošlo koliko, 26 godina. Tu su nam se nekako presekli ti snovi, želje, nade i tad smo otprilike morali ono što se može i mene tata upisao na Pravni fakultet u Beogradu. Da. Ja sam mu puno zahvalna za to, smatram da je donio ispravnu odluku. Nisam ja bila zrela u tim godinama da donosim one odluke koje su za ceo život. Da li su posebni ljudi koji su završili Pravni fakultet? Da li su posebni ljudi koji su završili pravosudne ispite? Nekako javnost drugačije gleda na advokate, na advokatske kancelarije, na zastupnike. Nekada se na to gledalo drugačije, sa puno poštovanja. Sada, nažalost, nije takva situacija. A kako gledaju danas? Pa na advokate ne gleda više niko kao na nešto što treba respektovati. Gledaju na nekoga koji samo otprilike uzima novac i ne može ništa da završi. To ja pričam ono narodno mišljenje, kako narod smatra. Koja je funkcija advokata nekada bila, gdje advokat stvarno mogu nekoga da odbrani i danas u ovom sistemu, kakav jeste, gdje je uloga advokata procesualna. Nažalost, ali je tako. Hoćete mi kažete da se advokat više cenio u neko prethodno vreme nego danas? Hoću. To definitivno. Jeste to osjetili na svojoj koži? Jesam. I pričat ćemo o tome. Da, naravno. I sve ima cenu u advokaturi i u životu. Je li jeste? Da. Da. Je li ta cena visoka? Prilično. Previsoka. Ali život je borba. Sve je to deo advokature i deo života. Koliko jedan advokat treba da ima hrabrosti i snage da bi prihvatio neki slučaj od fizičkih ili pravnih lica da bi ih zastupao? Koliko treba imati snage, znanja, moći, umeća da bi došli opet do onoga što sam u samoj najavi rekao, a to je do istine?
Treba imati srce za bilo šta što radite, ne samo za advokaturu. Treba imati srce, treba imati hrabrost za to nešto. Meni je moj profesor fakulteta Špiro Vuković, on je meni predavao krivično procesno pravo, rekao advokatura to ti je zanat. Kad izađeš sa pravnog napolja, nećeš znati ništa što je tačno. Ja sam državni fakultet završila u Beogradu, posle mjesec dana trebala se piše žalba na odluku prekršajnog suda. Ja to nisam znala da uradim. Ja sam izašla kao neko ko je diplomirao jako brzo, fino i ko nije znao u praksi apsolutno ništa. I onda sam sjetila njegovih reči, to je zanat, naučit ćeš, treba vremena. Tako da odgovorit ću na pitanje, sve se nauči, zakoni se menjaju, propisi se menjaju, sudska praksa, sudska doktrina, sve to može da se uklopi, ali da se bude pravi advokat treba hrabrost i treba jako srce. Koliko danas imamo tih pravih advokata, iskrenih, onih koji zaista čvrsto, ozbiljno i pošteno rade svoj posao? Jako malo. Baš malo. Nažalost, advokatura je profesija koju sam ja voljela, koju volim i dan danas, ali jako malo. Sve se to promenilo. A kako gledate na vaše kolege koji su kontra od svega ovoga što sam sada nabrojao? Ne bih se ja izjašnjavala o njima. Ima jedan koji sudi svima, pa on će za sve što radimo, svi. U samoj najavi sam rekao da pravnik koji svoje stručno obrazovanje koristi u svrhu zastupanja interesa raznih fizičkih ili pravnih osoba. To je advokat. Je li tako? Da. Kako biste vi sada nekako približili naciji, ljudima i publici koja će gledati večeras ovu emisiju, šta je advokat u stvari? Konkretno bih ja pitao. Šta je po vama? Šta je advokat? Advokat je neko koji je uz vas kad je najteže. Kad nema drugog rješenja, kad mora da se dođe do suda, bilo parnica, krivica, izvršni postupak, bilo koji. Kad treba stručna pomoć i stručno znanje i neko da bude uz vas, što je mnogo bitnije od stečenih znanja, to je advokat. Nataša, nekako ja kada gledam sa strane i kada čujem razne priče baveći se ovim poslom, nekako kada u kući imate advokata, nekako i porodica se vuče u to. Nekako čini mi se da neko ko je advokat ne može prosto da odstrani i napravi oklop što se tiče porodice i samog njega kao advokata, to jest njegove branše i poziva. Nekako mi to vuče jedno uz drugo, pa onda i porodica nekako učestvuje u tome. Je li tako? Tako je, tako. Advokatura je nešto 24/7. Koliko je to teško, Nataša? Pa preteško. Naročito ako je porodica sa malom decom ili i veća kad su deca. Deca trebaju da imaju svoju pažnju, svoju posvećenost njima, a advokatura vuče sve vreme. Koje može i koje treba i koje ne treba. Tu su pozivi kad treba i kad ne treba i kad je hitno i kad nije hitno. Tako da ona se implementira u celu porodicu i primjer moje dece od kojih od njih dvoje nijedno ja ne bih želela da budu advokati, ja im neću stati na put ko šta bude hteo, ali ja ne bih voljela da se bave ovim poslom. Da li bi oni imali vašu podršku ukoliko bi izrazili želju? Šta god. Ja sam mom tati zahvalna što je doneo odluku umjesto mene tad kada je trebalo, ali ja neću ni u ničije ime donositi odluke. Čim neko po zakonu postane punoletan, ima 18 godina, šta odluči, to će mu biti. Moja puna podrška za šta god se budu opredelili, ali ne bih voljela da rade ovaj posao. Nekako kada kažemo, on je advokat, ljudima se čini da taj neko ima mnogo novca, da zarađuje abnormalne količine novca i prosto hoćemo malo da pričamo o tome. Da li je to tako? Nije to tako. Zašto ljudi misle da je tako? Zato što su mnogo gledali ove inostrane filmove, američke, pretpostavljam, najviše gdje su ove advokati stvarno imućni ljudi. Ja sam bila u Švajcarskoj 2 puta, gostovala kao savjetnik u nekim predmetima. Savjetnik, to su naši državljani, bili u krivičnim postupcima. Mi tamo ne možemo da radimo, ali imaju pravo na svog savjetnika. I ja sam učestvovala u postupcima kao savjetnike. Tamo kolege advokati su stvarno milioneri. I to je druga cifra, druga tarifa, drugi troškovnik, sve drugačije. Ovo je ipak
nešto drugačije u Srbiji i to nije tako kao što ljudi misle da jeste. U mnogo situacija ne može uopšte, nisu mogli da se naplate nikad sudski troškovi ili stranka ih dobije pa ih naplati sebi, ona nema odakle da se uzme od nje taj novac, tako da sve su to opcije i muke u advokaturi. A porezi moraju da se plate redovno, članarina komori, osiguranje od profesionalne odgovornosti i tu još neke obaveze prema komori. To nevezano radili ili ne radili, naplatili ili ne naplatili, svoje obaveze morate da ispunite. Nataša, kažete da su tamo vaše kolege milioneri. Jesu. Stvarno milioneri? Jesu. Oni su poreklom sa Balkana, iz Ljubljane, obojica kolega u Ženevi. Bila sam, gostovala sam i na prijemima i na svemu. Jesu. Šta kažu oni? Pa kažu da je to tamo normalno. Oni su se školovali u Cirihu, jedan kolega u Bernu i kažu da je to tamo sasvim normalno. Ne mogu baš da se setim cifra, ali nekih sad vremena razgovora sa tim kolegom u Švajcarskoj košta minimalno 1000 franaka. Ovdje ne može da se naplati nekom pravni savjet, niti je to praksa, niti sam ja to nekad radila. Tako da velika je razlika, ogromna. Znači pravni savjet tamo košta negde oko, ajmo reći u eurima, negde oko... Na sat ide. Mislim da na sat. Minimalno sat vremena je 1000 franaka, pa onda ide nešto veće ako nisu povećavali. Ja sam bila pre 5 godina posljednji put u Švajcarskoj, tako da sam vidjela njihov sistem, stil života. Imam i svoje prijatelje koji žive tamo, imam najboljeg druga iz djetinjstva koji živi u Švajcarskoj. On se bavi nekim drugim poslom i on je meni približio te aspekte. On je 100 puta rekao, ja sam lepo rekao da si trebala u Švajcarskoj da učiš fakultet, evo gde bi bila sada, a gde si sada? Ja sam rekla, dobro, mene zadržalo to gde smo rođeni on i ja, i on zna da je to tako, vuče i njega, ali on je odrasao tamo, ja u Zaječaru, okolini, u Lubnici, ja sam odrasla u Lubnici, taj moj drugi isto odatle, samo što su njega odveli tamo na školovanje, a ja se školovala u Beogradu. Dobro. Nataša, da li ste spremni da malo uđemo u srž emisije i da razgovaramo konkretno, baš negde i o nekim vašim privatnim postupcima i nekoj intimi i negde o vašem radu, liku i delu, baveći se advokaturom? Spremna. Hvala. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Natašom Tošić-Sremac. Nataša, rođeni ste 20. juna 1980. godine u Zaječaru. Tako je. Ajmo odmah da idemo na tu Lubnicu. Ajmo. Pošto ste dali šlagvort, pa ajde da vidimo tu. Kakve emocije vas obuzimaju kada pomenem mesto Lubnica? Najjače. Zašto? Koje mogu da se oseti i spomenu. Ja sam odrasla u Lubnici i čuvali su me baba i deda sa majčine strane. Ja potičem iz rumunske porodice, Srbi kažu Vlasi, ali mi smo Rumuni. Maternji jezik je rumunski, u našoj kući se govori rumunski i mene su mama i tata tu dali na čuvanje babi i dedi. Ja sam tu ostala do danas. U toj kući bila mi je živa i prababa i čukumbaba. Srpski jezik sam počela da učim negde sa neke 4 godine, da bi mogla da idem u školu. A nisam ga dobro naučila, ja mislim, do fakulteta, zato što se dosta razlikuju. Rumunski je romanska grupa jezika, srpski slavonska grupa jezika, ako sam dobro rekla, i razlika je velika, ali sam ga ja savladala. Ali u konačnom, u suštini, da se ne primećuje razlika, ja mislim na 1. godini fakulteta. Tako da sam ja u Lubnici odrasla, porasla sa babom i dedom, završila osnovnu školu i posle otišla gimnaziju Zaječar. Osnovna škola Đure Akšić u Lubnici. Jeste. Mi smo istureno odeljenje, ali mi tebe smatramo najkvalitetnijim đacima. Ima nas iz sela koji su tu završili i pokojni Čika Dragan je bio pilot iz našeg sela. Imamo inženjere svuda po svetu. Malo je to mesto, ali tako s vremena na vreme da po nekog baš školovanog čoveka. Kvalitetni ljudi. Kvalitetni ljudi i mi smo uvek trpeli to nekako kad kažu Vlasi, oni su neškolovani, ovakvi, onakvi. Ja se sa tim susretala i u gimnaziji i mi valjda iz te želje da im objasnimo i dokažemo da ćemo mi svi da se školujemo, ne mogu svi naravno, ali sa vremena na vreme stvarno izađe dobar kadar. Otac Miodrag, on je policajac i bavio se advokaturom. Jeste, sad je u penziji. Jeste, tad. Majka Jelica, učiteljica u penziji. Jeste. Kakvo ste detinjstvo imali? Lepo. Ja sam išla kod roditelja vikendom
i za raspuste. Što znači to išla kod roditelja? Pa mislim, mi smo selo do sela, oni žive u Gamzigradu, ja u Lubnici i onda za vikend odem kod mame i tate, ali se vratim u Lubnicu, to sam išla u školu. Aha, a zašto ste vi živjeli u Lubnici, a mama i tata u Gamzigradu? Pa nema toga, ja još nemam taj odgovor baš konkretno, ali valjda baba i deda su bili jako mladi kad sam ja rođena, nisu imali ni 40 godina. I onda oni su me uzeli, pretpostavljam, da me malo čuvaju, pričuvaju, ja sam ostala sa njima da ne bi bili sami, jer mama je jedinica. Vaši roditelji vas predaju babi i dedi? Pa tako. Koliko su vaši roditelji imali godina kada su dobili vas? Tata 30, mama 22. A deda 40. A nana nešto manje od toga. Baš su bili mladi. Da. Sa koliko vi godina odlazite i ostajete da živite kod babe i dede u Lubnici? Pa nema godina. Ja mislim, ja otkad znam za sebe, ja sam živjela u Lubnici. To znači sa... Pa to znači, ne znam, možda pre godine dana, možda sa godinom i nešto. Bila sam ja i kod roditelja, da ne bude zabune, kod babi i dede, ali pretežno kod babi i dede. I tu mi i brat bio. Brat je 2 godine mlađi, bio i brat sa mnom kod babi i dede, dok nije okrenuo u školu, nije išao u školu kod mami i tate u Gamzigradu. A do tada smo tu bili zajedno. A ko je vas vaspitavao? Ko vas je usmeravao? Ko vas je učio? Pa naravno i roditelji, ali baba i deda. Baba i deda? Da. Nana. Ja sam nju zvala Nana. Ona i deda. I deda je preminuo septembra prošle godine. On je očuvao i moju decu, evo. U kompletu i u paketu skoro do punoletstva. A baka je preminula koje godine? 2010. godine. 2010. Su bili mali, nje se ne sećaju moja deca. Ja je se sećam i uvek, a deda septembra prošle godine. I to je za nas, za našu porodicu bio jako veliki udar. Kako su se zvali babi i dede? Radmila i Golub Prvulović. I kada pomenem Radmilu, na što prvo pomislite? Odmah na nju. Ona je meni bila i mislim, meni je majka na svom mestu, ali ona je bila i majka i baba i ona me vaspitavala. Malo je to strože bilo u to vreme, ali mislim da je sve rađeno kako treba. Ja sam njima bila centar sveta, ja sam sa njima bila non stop, tako da je to bio lep osjećaj. 3 bake su bile žive u tom trenutku i deda. I kada je baka preminula, trenutak kada ste vi svesni da ona više nije tu, a to je neko ko vas je bodrio ceo život, ko vas je naučio da hodate na kraju krajeva. To je isto meni bio jako veliki udarac. Bila su mi mala deca. Aleksandar imao 3 godine, Natalija 2, pošto je meni godina dana razlika među decom. I baš ona je od srčani zastoj imala i preminula i za mene to stvarno bio jak udarac. Ja i dan danas kažem da mi je ona sada živa, ja nijedan problem ne bi imala u životu. I osjećam da bi tako bilo. Jeste sve rekli Radmili što ste imali da kažete? Jesam. Šta biste rekli ovog trenutka da imate priliku? Da sam sve radila i do danas i radim kako je ona smatrala da treba. I da ću uvek da radim kako je ona smatrala da treba. Sve je to bilo ispravno. Miodrag i Jelica, da li su bili strogi roditelji? Autoritativan tata. Mama ne. Mama kao učiteljica ne? Mama kao učiteljica ne, ali tata on je bio i u policiji dugo i bio je na Kosovu. Teški su to trenuci, bio je van kuće neko vreme, posle se bavio advokaturom. On je imao svoje stavo, ima ih i dan danas. Strahopoštovanje prema njemu imaju i moja deca. Imate i rođenog brata Milana? Imam. Je li tako? Milan ima porodicu? Ima suprugu, ima devojčicu Mariju. To je moja jedina bratanica. Dobro. Ponosno ste tetka? Jesam, ja volim isto kao i moju decu, identično skroz. Nataša, otac i majka žive u Gamzigradu, vi živite u Lubnici. Da. Da li ste ostali željni ljubavi svojih roditelja? Nisam. Nisam ja nikad osjetila da meni nešto fali. Oni su tu bili kad je trebalo, ali moja centrala, moja baza, moj život, to je Lubnica. I dan danas. I danas kada kažete, jel kažete Nataša iz Gamzigrada ili Nataša iz Lubnice? Ne, Nataša iz Lubnice. Ostaje to, je li tako? Daću vam primjer, samo kratko. Imala sam druga jednog, poznavali smo se, nešto smo kratko studirali zajedno, posle otišao da radi u policiji u Boru
I mi se srećemo pre nekih 4-5 godina, on je postoji načelnik neke službe, ne znam tačno ko je, ja kažem najavite me kod njega, on me zna po devojačkom prezimenu, Postojanović, i ja sam rekla da me tako najave i on kaže i svojoj sekretarici, ako je Nataša iz Lubnice, pusti odmah da uđe. Znači, svi znaju da sam ja iz Lubnice. Znači da ste rekli da je Nataša iz Gamzigrada, ne biste ušli? Ne, znaju svi odakle sam ja. Ja sam jako ponosna i na svoje mesto i na svoje selo i na sve te ljude. To su dobri ljudi. To su ljudi koji se bave selom, njivama, poljoprivredom, stočarstvom, retko ko nešto radi u gradu. To je rudarsko mesto, imamo rudnik lignita u selu, većina stanovništva radi u rudniku, ali to je jedan pošten svet. Da, imao sam prilike da radim na jednom projektu, također na Hype televizije i posjetio sam Gamzigrad sa ekipom televizije pre nekoliko godina i ima tamo svašta da se vidi, da se čuje. Gamzigradska banja i Felix Romulijana. Jeste. Da. I jako je lepo. Prelepo. Malo pre ste pomenuli vlasi. I nekako vas smatraju Vlasima, je li tako? A vi ste meni rekli? Mi smo Rumuni. Rumuni. Da. Da li postoji neki običaj? I u stvari konkretno ću da vas pitam. To kada su roditelji vas dali baki i deke na čuvanje, da li je to običaj kod vas takav bio ili je to nešto drugo? U tom nekom periodu možda jeste išlo na neki običaj. Jeste, zato što su baba i deda dobili moju majku sa 17 i 18 godina. Oni su bili jako mladi kad sam se ja rodila, da oni ne bi bili sami. Dali su me tamo, ja sam tamo ostala. Možda i nije bila namera da je ostanem kod njih, ali ja sam tamo ostala. I još 2 drugova mojih iz osnovne škole su isto tako bili na neki način dati babi i dedi, roditelji zajedno, sve to regularno i dan danas, a mi smo tu odrasli sa babama i dedama. Ima običajnog prava, puno kod Vlaha. Ostalo je do dan danas. Nas je spaja nas i dan danas to što se jako puno poštujemo svoje običaje. Da. Vi ostajete u Lubnici do dan danas? Pa mislim, ja živim i u Zaječaru i na drugim mestima. Da kažem, tu je centrala. Tu je centrala. Tu je sve. I ja bih rekao tako i dan danas, pošto vam je to u srcu. Jeste. Pa bih se tako vodio time. Jeste. Recite mi, Nataša, pošto je to Lubnica u srcu, vi danas živite u Zaječaru. Delimično u Zaječaru, delimično smo u Bijeljini. Suprug mi je odatle. Dobro. Tu smo negde na pola puta. Da. Rekli smo osnovna škola Đure Jakšić u Lubnici, posle idete u gimnaziju u Zaječaru, je li tako? Jeste. I tata donosi odluku da vi budete jedna školovana žena, da završite fakultet i da se bavite onim čime on želi da se vi bavite. U tom trenutku. U tom trenutku, tako je. A Nataša u tom trenutku kaže svom ocu šta? Pa ništa, to je tata. Nema tu priče, jel? Nema, tata je meni rekao ovako, politička nezavisnost vodi direktno po reglu od ekonomske nezavisnosti. Ili da ti ja prevedem, ja ću platiti studije i ti ideš na pravni fakultet. I mislim, sve on tu bio u pravu. Ja sam bila na budžetu, student, dobar, đak. Završila za 4,5 godine. Nikakvih tu problema nije bilo oko toga. U Beogradu sam studirala državni, nije bilo tad privatnih fakulteta. Sve to išlo kako treba. Jasno. Danas vaše zvanje je doktor krivično-pravnih nauka. Jeste. I to zaista kada to stoji uz vaše ime i prezime, ima jednu veliku težinu. Je li tako? I teret. Molim? I teret. Ne čujem vas i teret. I teret. Da, znači i težinu i teret. Ima. Je li taj teret težak? Je li ta težina teška? Sredina u kojoj sam ja odrasla i u kojoj ja živim je takva da vam to neće oprostiti. Uspeh? Uspeh. Ta 2 slova, kaže moj tata, svi ovi problemi, sve ovo što ide, sve ti je to zbog ta 2 slova. Ja sam, na primjer, jedina iz generacije doktorirala. Ja sam jedini doktor pravnih nauka iz Zaječara i okoline. Ja ne poznajem ni jednog više. I to dole smeta. To jako puno smeta. Ne u mom selu, moje selo je ponosno na mene. Ali u Zaječaru smeta. Zato kažem da to nosi određenu težinu. Put je bio trnovit. Ja sam posle fakulteta završila master studije, magistarske studije.
doktorirala u inostranstvu. Republika Srbija mi je priznala diplomu doktora krivično-pravnih nauka. Sve se to rešilo. Bila sam docent u punom mandatu punih 5 godina. Sad sam birana za vanrednog profesora u produženom mandatu od 6 godina. Stalno nešto produžavaju te rokove, povećavaju kriterijume. Zato zbog ovog naglog upliva puno doktora nauka i to je sve u redu, ali je sve to išlo korak po korak. Nije bilo preskakanja nikakvih stepenica. Kako je zakon propisao, tako se išlo. I došlo se do vanrednog profesora. Jako ste ponosni na to, pretpostavljam. Izuzetno. I zahvalna i porodici i svima koji su me podržavali na tom putu. Koliko je bitna podrška porodice u samom tom putu i doći do svega toga i ostvariti negde cilj koji ste verovatno imali ispred sebe, a to je da postanete doktor krivično-pravnih nauka? Pa bitno je. Bitno je. Mama i tata su mi čuvali decu da bi ja mogla da učim. Eto, da spremam doktorsku disertaciju, to je obiman rad, da spremam ispite. To je trajalo jako puno, tako da eto, pomagali su mi svi. Baš svi oko toga, cela porodica. Brat, snaja, svi. I sad se vraćamo na ono što sam malo pre rekao, da prosto upliv porodice u vaše zvanje je neminovan. Neminovan, imaju oni svoje zasluge, svi pomalo. Da, to je jako lepo. Jeste. Nataša, od 2005. do 2008. godine vi ste u Osnovnom javnom tužilaštvu u Zaječaru bili tužilački pripravnik. Tako je. Je li tako? Jeste. To je 3 godine. Tako je. Kako je bilo te 3 godine u Osnovnom javnom tužilaštvu u Zaječaru? Po starom zakoniku o krivičnom postupku su vođeni postupci, nisu bile tužilačke istrage i nije bio veliki obim posla. I ja sam stekla utisak da meni tu nije mesto. Tu postoji hijerarhija. Pripravnik, saradnik, zamenik, tužilac, viši tužilac, apelacioni, vrhovni. Svuda ima neki šef, ja nešto šefove ne volim previše. Eventualno jednog šefa uvažavam, ostale ne. I to je meni bilo nešto nepotrebno i ja sam rešila da ja to neću se baviti tim poslom. Rekli ste da niste vidjeli sebe tu. Nisam, zaista nisam. Iz kog razloga? Pa iz tog razloga što moja glava ne bi došla do izražaja i moje mišljenje, jer postoji obavezno uputstvo i postoji ta hijerarhija koja se meni nije dopala. Postoji dan danas hijerarhija u tužilaštvima, da ako imate jedno mišljenje vezano za jedan predmet, a šef napiše drugo uputstvo, postupate po šefovom uputstvu. Recite mi šta se vama tu nije dopalo? Pa to što šef misli umjesto mene. Imam ja da mislim. Zato nije moglo vaše mišljenje da izađe prosto na sunce? Nije moglo se čuje? Nije, ja sam bila pripravnik tada, bila na magistarskim studijama, radila svoju magistarsku tezu. Ja sam videla da nema tu mesta. Kako biste opisali te 3 godine? Ja sam u te 3 godine bila na efektivnom stažu 1,5 godina. 1 godinu i 8 mjeseci, posle sam bila na porodiljskom. Pošto je meni sin 2007, ćerka 2008, tako da se ja poslije tih 1 godinu i nešto dana, nepune 2, nisam ni vraćala na rad u tužilaštvu, bila sam na porodiljskom odsustvu. Ali nemam neka pretjerano lepa iskustva odatle. Da. Ni po kom aspektu, ni stručnom, ni privatnom. Ne. Ste mogli nešto da naučite? Ne. Svaka inovacija koju sam ja tu donela bila je odmah sklonjena na stranu. Ja sam kasnije na to što sam tad predlagala da se primeni oportunitet krivičnog gonjenja. To je odlaganje krivičnog gonjenja za neka sitna, bezazlenija krivična dela, gdje se plati neke pare u humanitarne svrhe ili da neki društveno koristan rad. Ja sam krenula tada da se bavim tom temom, ja sam doktorirala na toj temi. To je bila doktorska teza? Ne, tad je to bio naučni članak. Aha. Pa je onda to raslo u magistarsku tezu i u doktorsku disertaciju. Dobro. Tad je meni šef rekao, vidi, te knjige, te inovacije, to sve ovdje ne može da ide. Ovdje ide redovan postupak i onda sam ja vidjela da to meni tu nije mesto. Eto, nikoga ja ne vređam ništa, ali meni tu nije bilo mesto sa njima. Znači vi ste tada bili pripravnik? Jesam. I za te 3 godine niste mogli nešto da naučite? Ništa. Ja sam mogla njih da naučim neke stvari kako da primene, da malo pojačaju fond tužilaštva. Tada je to moglo da se plaća to na račun tužilaštva. Oni mene to nisu uzeli za ozbiljno i eto, tako smo se razišli. Da. Vanredni profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Travniku. Tako je. Je li tako? Tako je.
Hoćemo malo da pričamo o tome? Hoćemo, ja sam kod njih doktorirala na tom fakultetu. Kod profesora Alije Ismeta. Njega moram da spomenem, on je jedan divan čovek. Ja sam radila 7 godina doktorske studije u Kragujevcu. I došla u neku vrstu sukoba sa mentorom oko moje teze, doktorske. Jer načelo oportuniteta krivičnog gonjenja u Republici Srbiji u tom trenutku niko još nije bio doktorirao na toj temi. I meni rekao, otprilike, sačekaš još malo, pa ćemo onda vidjeti neko tamo bitan je napisao tu istu tezu, sličnu, pa sačekaj njega pa ćeš ti posle. Ja sam rekla, neću posle. Uzela dokumentaciju. Jedan kolega iz Sarajeva me upoznao sa profesorom Alijom Ismetom, on je jedan od vlasnika fakulteta u Travniku. I on je mene pitao odakle si, ja rekao iz Zaječara, on je tu bio oficir na službi više od 10 godina, zna Zaječar bolje nego ja i okolna mesta. I onda smo krenuli sve iz početka, da priznamo diplomu pravnog fakulteta, da priznamo master, da priznamo magisterijum, da damo razliku u ispitima, pravo u Bosni i Hercegovini, isto krivična katedra i na kraju sam doktorirala na toj temi, prva na Balkanu, ali i u Republici Srbiji i Bosni i Hercegovini. Morala sam da doradim tezu, da disertaciju, da bi bilo obuhvaćeno uporedo i Republika Srbija i Bosna i Hercegovina. Oni su me nakon toga kao najboljeg doktoranta i doktora nauka njihovog birali u zvanje docenta. Tu sam provela 5 godina i septembra prošle godine me birali za vanrednog profesora. Tako da imamo kontinuitet u radu 7 godina unazad. 8 već. Da. Da li je teško biti profesor na takvom fakultetu? Nosi težinu. Predaju jako ozbiljni profesori. Jako učene glave, što bi rekli u mom selu, tako da nikad ne znam da li sam ja to dovoljno dobro odradila. Pratim druga predavanja, učim od njih. Učim od redovnih profesora, učim od nekih varenih, uglavnom učim od redovnih. Od mog mentora. Ja mislim, on meni više nije mentor, ali i dan danas pratim od mog bivšeg mentora predavanja, zato što me on doveo do te disertacije. Komisija za odbranu disertacije mi je bila mešovita. Srpskog porekla nije bilo nikog. Jedna Hrvatica divna, jedna Jevrejka i jedan Bošnjak. Tako da oni su bili u mojoj komisiji kad sam ja branila disertaciju svoju. To su sjajni ljudi i puno su me naučili. Učim od njih i dan danas. Imam slobodu da idem na njihova predavanja, da vidim kako rade, šta rade. Može svako da nauči tekst i da ispredaje studentima, ali taj metodološki i pedagoški pristup, to ne može svako. To se uči. To se uči do kraja života. 5 godina ste radili na fakultetu, univerzitetu Unio Nikola Tesla. Jesam ovdje u Beogradu. Da, tamo koliko ste radili? 5 godina? 5, kao gostujući profesor iz inostranstva. Da, i tamo ne radite više? Ne. Jednostavno se nismo slagali oko nekih stvari, oko nekog pristupa predavanjima i više ne. Ali mi sve ostalo u jako lepom sećanju i lepim uspomenom, uvijek mogu da ih pohvalim kao fakultet. Da. Kada je u pitanju vaša doktorska teza, tema je bila? Načelo oportuniteta krivičnog gonjenja i njegova nedovoljna primjena u Republici Srbiji i Bosni i Hercegovini. Koliko se sprema jedna doktorska teza? Puno. Ja sam je radila, pa mogu reći 3 godine, pa sam onda otišla za Travnik, pa sam položila još 8 ispita razlike, pa još 1 godinu dorade. Recimo da smo radili 4 godine, a da je imala nacrte. Imala je teze u disertaciji, ali sam ih razradila i najteže sam radila predloge de lege ferenda. To su buduća zakonska rješenja kako ja smatram da to treba da bude. Pa mogu reći da 4 godine je pisana disertacija. 4 godine? Otprilike. Nije to svakodnevan rad, ali je tu negde. Otprilike toliko. Ja nisam radila samo, prvo sam radila samo Srbiju, a ovdje, pošto sam prešla tamo da radim doktorat i da odbranim disertaciju, onda sam uhvatila i Bosnu i Hercegovinu, koja je priča za sebe što se kompleksnosti pravnog sistema tiče. Jasno. Vi imate i nekoliko udžbenika iza sebe? Imam. Je li tako? Imam. Hoćete mi kažete nešto o tome? Hoću.
Prvo sam izdala koautor sam sa profesorom Miloševićem i mojim mentorom, profesorom Alminom Daudbegovićem, Pravnu kliniku krivičnog procesnog prava Srbije. Po tom udžbeniku se i dan danas predaje ovdje u Beogradu, na Fakultetu Uniona Nikola Tesla. Potom sa profesorom Balšom Kašćelanom kao koautori smo izdali Pravnu kliniku građanskog procesnog prava, što je vrlo specifično, jer retko koji krivičar ume da vam predaje građansko procesno i obratno. Za sebe smatram da mogu, jer sam i predavala Pravnu kliniku na građansko-pravnoj katedri, punih 5 godina. I prošle godine smo profesor Milan Milošević, čuveni moj profesor, i ne samo moj sa Beogradskog univerziteta, i ja izdali udžbenik krivično procesno pravo Srbije, po kome predaju. Po svim udžbenicima se vrše predavanja i dalje na fakultetu na kome sam radila. Tako da, eto, mogu da kažem da su to 3 ozbiljna udžbenika. Udžbenik ne može se uradi za 1 dan, niti za 1 godinu. Ozbiljniji udžbenici minimum 3 godine. 3 godine smo radili krivično procesno pravo. Profesor Milošević i ja. Ponosni ste na to? Jesam. I tekako. Pisali smo i naučne neke radove, neki su referentni, neki nisu, ali najviše smo radili na udžbenik. Udžbenik je ono što temu približi studentu. Mi možemo da napišemo ne znam koliko dobro, ako student ne razume ono što je napisano, ono što ja pričam, onda sam ja to sve loše odradila. Nataša, imate jedan brak iza sebe. Da. Je li tako? Tako je. 2006. godine. Tako je. Do 2014. godine. Tako je. I iz tog braka kao krune ljubavi imate 2 dece. Tako je. Aleksandra i Nataliju. Jeste. Je li tako? Jeste, sve je tako. Da. Da li ste imali advokata kada ste se razvodili? Jesam. Jesam. Jeste. Bilo je kompleksno, ali smo završili. Da. Kako je to, Nataša, kada advokat traži advokata? Pa u tim trenucima teško, emotivno teško. Teške su to stvari. Kad radite i za drugoga, teški, i kad radite za sebe, ali eto ja gledam sve je to život i eto tako negdje moralo da bude. Je li bilo trenutaka kada ste uzeli advokata za razvod, pa onda da vi tom advokatu pripomognete? Pa tata je bio advokat za razvod. Pa što ne kažete odmah, Nataša? Tata je tu bio advokat za razvod, ali onda smo otkazali advokate u nekom trenutku i onda smo se razveli sporazumno, u miru i imamo zajedničko starateljstvo nad decom, tako da smo sve rešili. Na kraju bez advokata. Što kažu mirnim putima, tako? U nekom trenutku da. Išlo je to prvo sa suđenjima, onda smo rešili da to nije pametno, smo se razveli sporazumno. Da. I što bi bilo lepo da se svaki problem reši mirnim putem. To bi najbolje bilo. Da. Ja to svakome kažem ko je dolazio za razvode. Gledajte da se dogovorite, traje dugo, stresno je, deca imaju traume, bolje sve na dogovor da se reši. I mi smo uspeli to nekako, u nekom trenutku da rešimo dogovor. Da. Danas ste u srećnom braku, u drugom braku, sa Milanom. Jeste. Tako. Tako je. Prvi brak ste završili 2014. Formalno pravno nešto kasnije, ali tad smo se rastali 2014. Da. 2021. godine vi rešite da prosto uđete u drugi brak. Nisam ja rešila. A ko je rešio? Ovako je to išlo. Rešio je moj pobratim Safo Bulić iz Sarajeva. Šta se desilo? Ja sam doktorirala, dobila zvanje docenta i oborili su konkurs. Prvi put nisam imala državljanstvo Bosne i Hercegovine. Već izlazi docentura i kaže moj pobratim, treba da rešimo državljanstvo. Kako ćemo? I on kaže meni, jer rekao ja sam gledala zakone, kažu da najbrže brakom. 1 godinu dana brak i onda ja dobijem državljanstvo i to je to. Ali mi se ne možemo sa bilo kime. On kaže to ćemo, naći ja imam dobrog prijatelja, to će on to da reši sve. I u nekom trenutku 2021. zove mene pobratim, kaže moj prijatelj ti je u Beogradu, ideš da se vidiš sa njim, da dogovorimo ovo papirološki oko braka i onda mi se javi posle toga. Ja sam tad bila sa decom u Beogradu i videla se sa njegovim prijateljem, to je ujak mog sadašnjeg supruga
Tad sam i upoznala svog supruga, bukvalno na 1 minut. On je prišao i rekao, ovo ti je muž, ovo ti je žena, ajde izlazi napolje mu mužu. Ja ovako gledam, kao eto, to ćemo da rešimo. Venčanje ne u nedelju, nego one sledeće. Rekao, čekaj malo, stani, to je već panika. Drugo je kad mi pričamo, drugo je kad mi krenemo da radimo brak, a mi se ne znamo. Kad uđete u realizaciju. Rekao, čekaj, stani. I on kao, ajde, daj papire, tamo vamo. I ja kažem, ajde sad, šta mi Bog da. Stvarno mi trebalo državljanstvo tog trenutka da bi ja mogla da dobijem zvanje vanrednog profesora. Rekli mi sa fakultet, nećemo moći ništa bez državljanstva, apliciraju državljani BiH. I mi se tu dogovorili. Ja tad videla Milana prvi put, drugi put sam ga videla tamo za 10 dana kad smo išli na venčanje. I eto. I boga mi, to se ispostavilo taj ugovoreni brak dobar. Pa tako se ispostavilo, zato što i nekad je bilo tih ugovorenih brakova duže trali nego ovi danas. To kaže statistika, to ne kažem ja. I to je bilo venčanje, išla sam ja, drugarica, iz Zaječara smo išli za Bijeljinu da se venčamo i vozač moj. Bilo mi puno da vozim. Došao mi pobratim iz Sarajeva, došao njegov sin Sejdo Bulić, on nam je bio kum. Milanova sestra, sada pokojna Andrijana je bila kuma. I vidim ja ovo liče na pravu svadbu. I rekao, opala, šta ćemo sad? Ništa, vidim, oni potpisali mi brak, očitao nam matičar, ide se na ručak u etno selo, sad nema nazad, šta ćemo sada? Šta je tu je? Šta je tu je? Moram da kažem, Saša me zove telefonom u jednom trenutku, ja kažem na venčanju sam, on kaže, kakvo venčanje? Rekao, čekaj da ti slikam izvod venčanih, pa ću te zvati kasnije. Ni on nije verovao, ni ja nisam verovala. Ja mu slikam i posle smo se čuli i posle nekih 4-5 dana nešto je poslom bio. Ujak mog muža došao u Zaječar, došao i Milan. I ja njemu kažem, kad mi možemo da pričamo, mi nismo rešili ove imovinske odnose, ništa, nismo pravili ugovor, nismo ništa. On kao, evo kad hoćeš, ajde da se vidimo za par dana u Beogradu. I mi se tad uvideli i krenuli da se viđemo. I mi smo počeli da živimo 20 dana kasnije, evo do dan danas. Eto. Znači, nije kome rečeno, nego kome suđeno. Kome suđeno, da. Nataša, vi iz drugog braka nemate potomstvo? Za sada ne. Kako su vaša deca prihvatila vašeg drugog supruga? Jako lepo. Lepo? Da. Deca su sad u pubertetu i oni tu vide prednost za sebe. Da, kao svako dete. Da, oni smatraju da ima manje koncentracije na to što oni rade, što nije tačno, sve ja pratim. Zato što je Milan tu, to su mislili u početku, a sad kad su videli dupli nadzor, ne paše im to baš najbolje, ali su baš u dobrim odnosima, baš. Mislim, Milan se meša u njihovo vaspitanje, odgajanje, to je moja stvar, to su moja deca, ali drago je njima što je on tu. Naravno. Svima nama. Naravno. Dugo sam ja bila sama sa njima. Pa i lepo je kada je jedna harmonija u jednoj zajednici, ništa lepše nema. Jeste, i dobri smo svi odnosima i sa Milanovim roditeljima. Milan je jedinac, moje deca idu kod njegovih, tamo budu koliko oni hoće. Sve to normalno. Da. Recite mi, Nataša, jel ste vi strogi kao roditelj, s obzirom da se bavite tim poslom koji je u narodu rečeno strog posao? Da li ste Niste? Nisam, popustljiva sam puno. Uvek gledam da se spustim na te neke razine nivoje, da budemo tu, da nađemo dogovor. Da sve rešimo na dogovor. Veliki su oni, ne mogu ja više da kažem ovo može, ovo ne može. Sve idemo na neki dogovor. A u sudnici da li postoji dogovor? Nema dogovora. U sudnici nema dogovora. I nema zajedničkih interesa. Uglavnom nema. I to je dosta teže. Jeste. Da? Da. Preko puta mene Nataša Tošić-Sremac, reći ću još jednom, doktor krivično-pravnih nauka. I u ovoj emisiji pretežno ćemo govoriti malo i o nekim totalno drugačijim temama i drugačijim stvarima. Ja bih negde rekao, a to ćemo i na kraju potvrditi, ali ne znam koliko se vi slažete, i advokati su ljudi. Donekle. Donekle. Neki. Neki, znači ima i koji nisu. Jel to hoćete da kažete? To. Da, da. I ja preko puta sebe, Boga mi, imam čoveka. Hvala. Da, hvala vama. Vratit ćemo se na 2014. godinu.
2014. godine bila je javna nabavka novogodišnjih paketića za decu u Zaječaru. Je li tako? Javna nabavka nikad nije sprovedena. Paketići su poručeni od strane gradske uprave. U tom trenutku gospodin Mirković bio predsjednik Skupštine grada, a tamo neka služba koja se bavila time je poručila paketiće, neki veći broj paketića, koji su trebali biti, koji su podeljeni deci ljudi zaposlenih u javnom sektoru u Zaječaru. Koliko sam ja shvatila, Centar za socijalni rad, gradska uprava, sudovi, tužilaštva i tako i bilo. I deci u Blutku, to su deca sa posebnim potrebama u razvoju u toj školi i paketići su podeljeni 2014. godine. Koliki broj paketića? Ne mogu veći broj. Veći broj. Ne mogu baš ovog puta da preciziram, ali neki veći broj paketića. I to je bilo onako pozitivno nešto u Zaječaru, jer dok je gospodin Mirković bio u Zaječaru, tu su se dešavale pozitivne stvari. 1. septembra iste godine, kad ste već pomenuli tu godinu, moj sin je krenuo u 1. razred, dobio je tablet uređaj na poklon. Svi đaci prvaci su dobili kao poklon gradske uprave i te tablet uređaje. Tako da tu su se tad u tom periodu dešavale lepe stvari. Gospodin Saša Mirković u tom trenutku predsjednik Skupštine grada Zaječara. Mislim i narodni poslanik, ali evo ne tvrdim, on to zna bolje od mene, ali zasigurno znam da je bio predsjednik Skupštine grada Zaječara. Tu su se isprepletale razne neke nijanse nepravde, razne nijanse loših stvari. Sve. I nekako je sve išlo u pogrešnom smeru, ali se vraćamo na onaj sami početak gdje je i cilj ove emisije, ovog vašeg i mog razgovora, to je istina. Je li tako? Tako je. Da. Hajde da krenemo negde od samog početka i mene zanima, prosto ušli smo u ovu temu. Nataša, vi ste u tom trenutku branilac gospodina Saše Mirkovića, danas uspešnog producenta i direktora i vlasnika Hype produkcije i Hype televizije. Tako je. I hajde malo da pričamo na tu temu. Ajde. Poznanstvo sa gospodinom Mirkovićem. Saša je javna ličnost. Ja sam prvi put za njega čula kad je on pobedio na Eurosongu, a Marija Šerifović je pevala. Iz mog ugla to je bilo tako. I on je tad proglašen za najboljeg menadžera. Ja sam bila trudna s mojim Aleksandrom, znam da nešto nisam se kretala, sam gledala televiziju. I tad sam ja prvi put videla njega na televiziji. Naravno, svi su znali ko je on. Nakon toga kreću lepi koncerti u Zaječaru, dovođenje ovih poznatih pevača u Zaječar, što se nikad nije desilo ni pre ni kasnije, da u Zaječar, to vam je bugarska granica, dok se stigne treba vremena i volje. Kreću lepe stvari. Tu nešto da se dešavaju. Od 2012. ili 2013. a Saša i formalno bude biran za predsjednika Skupštine grada Zaječara. Onda opet idu koncerti, idu manifestacije, ide čarolije u Zaječaru, ide ono sve što je lepo. Meni deca isto bila tog malog uzrasta, pa sam ja to pratila igrom slučaja, a lično sam ga upoznala 2016. godine u aprilu. Moj rođak, Saša Radulović, me je pozvao da me upozna sa gospodinom Mirkovićem. Bili su neki izbori, nešto pred izbore, hoćemo ili nećemo neku koaliciju. Ja sam inače i predsjednik Demokratskog pokreta Rumuna Srbije, jedine rumunske političke stranke manjinske u Srbiji. Ja sam tad dala podršku listi gospodina Mirkovića. To je bio pokret građana, ja mislim. Bilo je to davno, ali tako smo se upoznali. I onda ga nisam videla do 2017. do nekog septembra, kad sam pročitala na vestima ili negde da su ga uhapsili. 2017. godine vi postajete branilac. Da. Isti rođak me je zvao, koji me upoznao sa njim. Upoznao me sa ocem od gospodina Mirkovića. Ja se više ne sećam kako je išla priča u kom kontekstu, ali ja sam otišla u pritvorsku jedinicu okružnog zatvora u Zaječaru i tad smo se videli po drugi put i od tad krenuli da se borimo. Borimo se i dan danas.
Nataša, vi ste, imao je 4 branioca i vi ste bili... Peti. Jeste. Je li tako? Svi iz Beograda, samo ja iz Zaječara. Da. Šta se dešava te 2017. godine? Pa dešava se nepravda, dešava se osveta, dešava se svo ono zlo koje je moglo da se desi. Gospodinu Mirkoviću, njegovoj porodici, kasnije to samo prešlo na mene. Jer vam je u Zaječaru dan danas znak jednako između Mirkovića i Nataše Tošić. Oni kad vide mene, vide njega. Dotle je to išlo da smo se držali zajedno da bi se odbranili. Držimo se i dan danas i dalje se branimo od njih. Tad formalno, pravno sam ja branila njega, sada on na svaki mogući način brani mene. Od istih subjekata. Iz Zaječara. Sudija, tužilaca, gradonačelnika, ista ekipa, nepromenjena. On je bio u pritvoru zbog tih paketića sa kojim čovjek nije imao nikakve veze, niti on potpisao poručbenicu. Niti ih je primio, niti ih je delio, niti ih je video očima, ni jedan od tih paketića. Suđenje je izgledalo kao na 46. ili 7. tu negde. Svi svedoci dođu i kažu ne znamo ništa. Je li on poručio paketiće? Nije, ali on je bio osuđen na godinu dana zatvora. Viši sud u Zaječaru je to potvrdio, ali pre toga najveća drama je bila dok je bio u pritvorskoj jedinici u Zaječaru. Drama na sljedeći način. U nekom trenutku ja zovem da pitam kako je, zato što sa zdravljem nije bilo dobro, bio dobro i štrajkovo je glađu. Oni mi kažu odvedeni u bolnicu. Ja sam bila na nekoj svadbi. Ja krenem sa svadbi iz Knjaževca i pravo odem u bolnicu da ga nađem, zato što ja njima ništa ne verujem. Ja sam već videla gde to ide, u kom smeru. I nađem ga na internom odeljenju. Bili su stražari, kažu nemaš dozvolu, zovu sudiju. Sudija odobrila, nije, mene se to nije ticalo. Ja sam ušla kod njega u sobu da vidim da je čitam. I onda sam mu rekla, ja treba da budem prvi branilac, ja sam ovde svakog dana, a ti razmisli ko će ti biti. I u nastavku postupka sam bila prvi branilac Saše Mirkovića do kraja. Pored mene je ostao pokojni Petar Ivanović, jedan divan čovjek, divan advokat. Nažalost preminuo, mislim, pre par godina. Ova trojica se više nisu pojavila po mojim saznanjima. Ovih kolega iz Beograda, oni će se prepoznati ko su. I onda kreće borba. Njemu je pogoršalo zdravstveno stanje. U nekom trenutku ja idem u posjetu, oni mi u Zaječaru kažu, on nije ovde, prebačen za Beograd. Gde je za Beograd? Ne znam. Ja odem kod sudije i kažem, hoću dozvolu, hoću da vidim gospodina Mirkovića. Ona mi žena daje 3 dozvole. Ja to čuvam u svojoj arhivi. Pa mi kaže, centralni zatvor, klinički centar ili Vojno-medicinska akademija. Evo, gde ga nađeš, ti ga poseti. Nečuveno, nezakonito, neustavno, neprihvatljivo. Kako tako, Nataša? Tako je bilo. Postoji pres konferencija na kojoj sam ja govorila o tome. Postoji iz pres centra. Nismo znali šta više. Ja dođem u Beograd, ja ne znam gdje da ga tražim i tada je bila i zakazana pres konferencija, ja sam pričala na tom presu, da ja ne znam gdje je on u tom trenutku. I onda posle toga krenemo i nađem ga u Kliničkom centru Srbije. Bio je jako loše zdravstvenog stanja. Tada se njemu pogoršalo stanje? Štrajkovo i glađu. On je jedan poduži vremenski period. Duži, jeste. Štrajkovo glađu. Jeste. Zbog nepravde koja mu se nanosi. Zbog pritiska na porodicu njegovu, na sve. Nisu to bili normalni uslovi odbrane. Ja znam gde mi je Branjenik. Ne, ja ne znam gde je on. A sudija koja ga drži u pritvoru, koja mora da zna gde je on, ona ne zna gde je on. Ona piše 3 dozvole, pa ti ideš pa ga tražiš. U Beogradu ga tražiš. Kako ne zna? Ne zna. Kaže, odveli ga za Beograd, nisu joj javili gde. Kako može sudija da ne zna? Pa eto, u njegovom slučaju ništa nije bilo po zakonu. I dan danas tvrdim da je nezakonito osuđen. Pomenuli ste malo pre da gospodin Mirković niti je potpisao bilo kakvu nabavku paketića. Niti je primio paketiće. Niti je primio paketiće. Niti ih je video. Niti ih je video. Ali su ga sudili zbog toga. Kako to? Jer možete vi ste prosto neko ko je stručan u tome i neko ko se bavio tom temom i koji je u temi. Jer možete sad malo da mi sa stručne strane kažete kako to? On je osuđen zbog krivičnog dela zloupotreba službenog položaja. Po statutu grada Zaječara
predsjednik Skupštine grada nije odgovorno lice za poslovanje gradske uprave Zaječar. Odgovorno lice za gradsku upravu Zaječar je gradonačelnik, kako god se on zvao u tom trenutku. Znači, Saša prvo, gospodin Mirković, nije smeo da bude optužen za tako nešto, jer nije bio na toj poziciji na kojoj bi mogao da izvrši to krivično delo. Trebali su, ako su već hteli, da optuže gradonačelnika. Gradonačelnik je svedočio. Saša je bio optužen i neka radnica gradske uprave koja je zvala telefonom i ugovarala paketiće. Koja čak nije ni bila u kabinetu predsjednika Skupštine grada, gospodina Mirkovića. Kako su ga osudili? Pa dobra volja da ga osude. Politička u tom trenutku. Uvezali su se sudije, tužioci, gradonačelnik. I sudili su ga samo na osnovu dobre volje. I takvu su presudu potvrdili u Višem sudu u Zaječaru. Također na osnovu dobre volje. Kako to? Na sednici veća, po mojoj žalbi, u Višem sudu u Zaječaru nije vođen ni zapisnik. Da je održana sednica veća. Nije bio prisutan zapisničar. Samo 3 sudija. I presuda je potvrđena. A su svi dobili nagrade koji su učestvovali u tome. Svi su napredovali. U kom smislu? U položajnom. Predsjednik osnovnog u trenutku kad sude gospodina Mirkovića je sad predsjednik Višeg suda. Predsjednica veća koja je potvrdila takvu odluku je bila i ona predsjednik Višeg suda. Svi su napredovali za ono što su odradili. To je taj splet tih sudija, tih tužioca, te sudije koja nije znala gde se on nalazi i gradonačelnika. I ja stojim iza toga. Jer dokaza materijalnih, iskaza svedoka nije bilo ni jedno koji je teretio i išao na teret gospodina Mirkovića. On nije mogao biti čak ni aktivno legitimisano lice za izvršenje tog krivičnog dela, ali neće upotrebljavati stručne termine. Da svima bude jasno, on nikad nije smeo da bude optužen jer nije bio na poziciji koja je odgovorna za tako nešto. Imaju oni šefa za javne nabavke, imaju oni službu za sve to. I svi su oni napredovali. Dok su Sašu sudili, kad su sa Sašom završili, da su prešli na mene. Iste sudije, isti tužioci. Nataša, kažite mi, sada iz ove priče, pažljivo slušam, on je bio trn u oku nekome. Trn u oku svima onima koji su hteli da nezakonitim sredstvima dođu do sredstava gradske uprave i javnih preduzeća u Zaječaru. Dok je on bio predsjednik Skupštine grada, on nije dozvoljavao nikakve malverzacije, privatna bogaćenja i te stvari. To kod njega nije moglo i svi su to znali. Svi su morali da dođu na posao, da odu sa posla. Ništa od toga nije moglo. Sve moralo da bude 1/1. I u tom periodu je grad imao nešto svoje, imao je dušu, imao je koncerte, imao je dešavanja. To je sada jedna palanka postala. Posle ovoliko godina. Da nemamo više apsolutno ništa, on je trn u oku bio i ostao. On je ostao trn u oku. Oni ga i dan danas vide, ta ekipa. I dan danas ga vide kao neku potencijalnu pretnju i opasnost. Ja živim tamo, znam šta pričam. A pritvor je bio jako težak. Posle pritvora, kućni pritvor, psihički jako teško, isto padne. Onda potvrđena presuda. Onda nezakonita ekstradicija iz Crne Gore ka Srbiji. Nikad raspisana poternica, nikad ekstradicija provedena u Crnoj Gori. Nikad nijedan papir, tad 4 dana nismo znali gde je, od petka do ponedeljka. Ja nisam znala gde je. Tako da, išlo je po nečijoj direktivi. Po čijej? Pa ja na lokalu sam rekla po čijej, gradonačelnikovoj. A van lokala, to morate pitati gospodina Mirkovića. Ipak on zna te relacije bolje od mene. Ja sam pratila lokalna dešavanja. Ali nikad nisu odustali od njega, ni dan danas. On sad kad dođe na kafu u Zaječar, oni se plaše. Plaše se jer su krivi. Za svo zlo koje su naneli njemu, njegovoj porodici, meni i mojoj porodici. I to je tako. Da nisu krivi, ne bi se plašili. Tako da je to jako mučno bilo i jako teško
Naročito kad se doda trenutak da on nikakve veze nije imao sa tim stvarima. Vi kao neko ko njega zastupa u tom trenutku, Da, na suđenjima iznosite sve to. sve to Da. sa dokazima. Glavni dokaz Pretpostavljam. statut grada Zaječara. Tad skinut sa sajta grada. Tad sve blokirano da ja ne mogu da dođem do statuta. Ali Saša je pomogao mnogima u Zaječaru. Mnogima i rekao mi je kome da se obratim i taj neko je meni doneo statut. Nećemo ga spominjati, radi u gradskoj upravi dan danas. Nije uradio čovjek ništa nezakonito, statut sme svako da vidi od nas grada Zaječara. Ja podvučem član, mislim da je bio 10, gde piše odgovoran je gradonačelnik, a ne predsjednik Skupštine grada. To što sam ja pričala, ništa. Opet se vraćam na to da meni to nije jasno. To će meni ostati nejasno za uvek, jer to je slučaj koji je obeležio moju karijeru. I sve što je dalje sledilo, sve je bilo vezano za to, branila je Sašu Mirkovića. U trenutku kada ostali nisu smeli. Ne da nisu hteli, mnogi su hteli, ali nisu smeli, o tome se radi. Jer su znali šta to nosi za sobom. Vi ste smeli. Ja sam smela. Od prvog dana do kraja. Kako je izgledao trenuci pred samo dolaženje u sudnicu na ročišta? Jako ponižavajuće. Prema gospodinu Mirkoviću i meni. Znači, svi su nas gledali ovako. Da. Jako teško, jako mučno. Nismo mogli lepo da spremamo odbranu. Davali su mi one dozvole na po 30 minuta. Mi spremamo kompleksan predmet, oni mi daju 30 minuta. U pritvoru kontrolišu 30 minuta. Ucenjuju 6 meseci. Prvo su tražili 6 meseci zatvora. U završnim rečima tužilac traži godinu dana zatvora. Sud to usvaja. Da napomenem, sudija je uzeo 2 paketića za svoju decu od tih spornih paketića. Zato što mu žena radi u školi i škole su imale pravo na paketiće. Dok se setim svega bila. Ajmo samo ovo, nisam najbolje razumeo. Sudija koji je doneo presudu? Prvostepenu presudu. Jedan ili 2 paketića je uzeo na zakonit način, zato što je pripalo ili njemu ili njegovoj ženi. Mislim da je pripalo njegovoj ženi koja je sekretar u nekoj osnovnoj školi u Zaječaru, a sve škole su dobijale paketiće. To su ti sporni paketići. To su bili po onim specifikacijama jako bogati paketići, nikad bolje im nije bilo. I taj sud je doneo tu takvu presudu. Ja još pamtim taj postupak, još vidim ko je gde sedeo. Bila je puna sudnica. U Zaječaru nemate medijski praćene događaje, to je onako baš daleko od svega. To je bilo baš ispraćen događaj i bila je puna Znači, taj sud je širokih ruku uzeo 2 paketića. Pripala su mu, čovjek nije ukrao, ali su mu pripala. Nisam meni rekao da je ukrao. Ne, samo kažemo, ali je uzeo, nije odbio. Niko nije odbio te paketiće. Niko nije odbio. Ne. Ali su ga onda sudili zbog nezakonite nabavke tih paketića. Niti ih je on nabavljao, niti Bože daj. Ali su ga sudili. Nisu imali drugo zašta. Bilo je tu policija, puno je tu sedelo policija u gradskoj upravi. To se češljalo, vrtalo, okretalo, obrtalo. Bila je pod opsadom gradska uprava u jednom trenutku. Nisam ja tad znala šta oni traže, nego meni je kancelarija advokatska, to je sad moj lokal, 20 metara od gradske uprave. Ja vidim puno policije, pre hapšenja. Oni su tražili i apsolutno nisu mogli ništa da nađu i kad nema ničeg nađenog, ajde. I nakon svega toga što ste sada to ispričali, opet doneta je presuda. Jeste. Je li tako? Jeste. Koja glasi kako? Da je kriv. I da se osuđuje na godinu dana zatvora. Ni veštačenje nije rađeno. Ekonomsko-finansijski veštačenje. Ništa, to su bila 2 ročišta. Idemo, brzo. Ucenili su nas da bi ga pustili na kućni zatvor, da se ne žalim na odluku o pritvoru i tako to. Bile su ucene, stalno su bile ucene. Ko vas je ucenjivao? Oni koji su sudili i koji su optuživali. Pa smo morali, gospodin Mirković, ja da donosimo odluke sad za odmah, samo da izađemo iz tog kruga.
Koliko je teško sada za odmah doneti ozbiljnu odluku, jaku i čvrstu. Pa teško. A znate da neko nije kriv. Znamo, ali smo ih donosili zajedno. Jako je bilo teško. Kad vratimo sve unazad, znači jako teško. Kako biste opisali taj slučaj? Jer ste malo pre rekli da je taj slučaj negde obeležio vašu karijeru. To definitivno. Moju advokatsku karijeru jeste kao jedan slučaj u kome sam branila neko ko nije kriv i da sam znala da nije kriv, ali sam znala i da ne mogu da ga odbranim. Znao je i on, ali sam bila uz njega. Ko je kriv? Za te paketiće ne znam. A ko je naredio, to znamo, donekle. Krivi su oni koji su dozvolili da koristeći svoje položaje sudije i tužioca dovedu takve presude. Oni imaju imena i prezimena. Oni znaju ko su. Hoćete reći javno ili? Neću, znaju oni ko su. Svi su oni učestvovali u tome. Svako ko mu je odredio pritvor, produžio pritvor, doneo prvostepenu presudu, vodi se kao tužilac, učestvovao u tročlanom sudskom veću koje mu potvrdilo presudu. Formalno pravno on su krivi. Da li se družite privatno sa vašim kolegama koji su takođe advokati koji se bave advokaturom? Apsolutno nisam. Da li ste nekada sa nekim vašim kolegom, da li ste razgovarali na temu slučaja dok je trajao ceo taj proces? Sa mojim ocem. Jesam. Hoćete da mi kažete šta misli gospodin Miodrag Stojanović? Jesam. Tata je tad pratio suđenje iz publike i on je meni posle svakog suđenja rekao ovde nema dokaza i nema dokaza i nema i na završnu reč je došao tata. I znači kad smo čuli presudu, znali smo da će tako da bude. Nisam ja imala poverenje dole u Zaječaru, ni u koga nemam ni danas. Ni u koga. Ja sam od 12. do 20. bila advokat sa sedištem kancelarije u Zaječaru. Ali sam od 2020. advokat sa kancelarijom u Šapcu. I u Šapcu imam kolege jako dobre sa kojima sarađujem. A sa Zaječarom ne sarađujem. Posle ovog slučaja. I posle svih dešavanja. Na završnoj reči, mislim pri iznolišanju završnih reči, u optužnom aktu je pisalo da se traži 6 meseci zatvora. U završnoj reči tužioca, pošto ide prvo tužilac, pa onda odbrana, on je tražio godinu dana. Sudija je odmah prihvatio predlog tužioca i izrekao godinu dana. Ja sam tada odstupila sa svog mesta i mislim da sam novčano kažnjena, ali ne tvrdim, zato što sam stala pored gospodina Mirkovića. Kad su izricali presudu. Presuda se izriču u ime naroda, tada se stoji i ja sam stala pored njega, jer sam ja tog trenutka znala da je to presuda za oboje. I nisam pogrešila. Sada dok vas slušam, sve je nekako, pa reću narodskim, rečnikom čudno. Nestvarno. Molim? Nestvarno. Nestvarno, bravo, hvala. Nestvarno. I sve je nekako bilo protivzakonito i protiv ispravno, zaključujem iz vaše priče. Sve, od početka do kraja. Da. Gospodin Saša Mirković je dobio presudu bez bilo kakvog dokaza, je li tako? Bez jednog. Bez, mislim, negde i možda kršenje nekih ljudskih prava ili... Pa njegova prava su prekršena. Apsolutno. A on nikoga nije oštetio ni na koji način. Nikad nikoga, znači, ni prekršaj nisu mogli da mu stave za vrat, apsolutno nikoga. Ni na koji način. Ti paketići su podeljeni deci. Onda dok je bio predsjednik Skupštine grada, on je najviše vodio računa o deci. I prvacima laptopovi. Znate, 2014. dete iz mog sela dobije na poklon laptop. Ja sam možda i mogla da ga kupim, ali nijedno drugo dete iz razreda. Moja deca išla u seosku školu, osnovnu, u moju školu, 4 godine. To je puno značilo. I on je tu imao autoritet, imao jedno poštovanje. Ima ga i dan danas od ljudi koji su ispravni. To je smetalo ovima koji su došli na vlast 2017. koji nisu ispravni. Koji vlade još uvek. Ista ekipa sudija, tužilaca, gradonačelnika, tu su svi. Zajedno. U tom trenutku kad se sve to dešavalo,
pošto ja više nisam imala mehanizam kako da njega branim i odbranim, ja podnesem krivične prijave sudijama i tužiocima koji učestvuju u postupku zbog kršenja zakona od strane sudija i tužilaca. Jer drže čoveka u pritvoru, a ne znaju gde je. Produžuju pritvor bez osnova, sude bez razloga. Samo malo. Vi podnosite krivične prijave, zato vi imate punomoćje gospodina Mirkovića. U onoj zadnjoj odbrani, više ne znamo šta ćemo, on predloži da im podnesemo krivične prijave. Ne bi li se oni malo trgli da prestanu sa tim što rade? Umesto da oni prestanu sa tim što rade, oni meni podnesu krivičnu prijavu. Iste te godine ometanje pravde krivično delo. Ja sam njih omela u njihovoj pravdi i ometala time što sam im podnela krivične prijave po punomoćju Saše Mirkovića. Oni podnose višem tužilaštvu, pošto mi je podneo i jedan od tužioca iz osnovnog tužilaštva u Zaječaru, tužilac je predmet dao Boru i Borskom sudu. Vi u tom trenutku kao advokat imate punomoćje? Da. Imate pravo da... Posao advokata je da štiti pravne interese bilo kog fizičkog ili pravnog lica. Znači, ako vi meni kažete napiši prijavu protiv ovog objekta, ja napišem prijavu protiv objekta. To je vaše pravo. A ako vi smatrate da vam ovaj objekat ugrožava neko pravo, mi to pišemo i vi meni potpišete punomoć. On je meni potpisao punomoć. Da podnesem njima krivične prijave, jer su kršili zakon. Tvrdim dan danas da su ga kršili. Ali oni umesto da njih procesuiraju, oni svi meni podnesu krivičnu prijavu, mene procesuiraju i osude me pred Osnovnim sudom u Boru. Za krivično delo ometanje pravde. Zato što sam po punomoćju Saši Mirkovića, njima koji su za Boga nedodirljivi, podnela krivične prijave. Vi dobijete tu presude od pre 2 godine na 8 meseci kućnog zatvora. Da bi me onemogućili da radim kao advokat. I u presudi piše. Kriva je zato što je radila po punomoćju Saše Mirkovića. To je ono što ja pričam sve vreme. Njih boli Saša Mirković. U presudi to piše? U presudi to piše. Ako nekad postane pravosnažno ili kako god se bude okončao postupak, daću je svim medijima, vama prvo. Mislim, onda sve advokate da sudimo zato što rade svoj posao ili da ukinemo advokaturu. Ako ne smemo sudijama i tužiocima da podnesemo krivične prijave. Ja sam tad svima podnela krivične prijave dok sam njega branila. Ali svima. Za koga god smo smatrali da je učestvovao u tome, u tom linču njega, njegove porodice, podneli smo krivične prijave. On je tu zaista... Saša je gostovao kod mene u emisiji i to je najgledanija emisija zaista što se tiče ove moje autorske emisije. Boga mi svih i nekako emisija koja je, pa mogu reći, negde u tom televizijskom miljeu jedna, to jest najgledanije, iskreno, bez lažne skromnosti. I tu smo govorili o nekim temama i to je zaista bilo i trenutaka gde smo se dotakli nekih tih stvari. Ovo je sad malo opširnije i malo veće i detaljnije i više. Pomenuli ste malo pre da je Saša zaista tu doživeo veliku nepravdu i veliki udarac od strane sistema. Tih ljudi kojih ste... Ti ljudi predstavljaju sistem i državu. Znači od strane države. Sada ne samo Saša, već i njegova porodica, ali tako? Da. Koliko to boli? Koliko čovek treba imati? Sad vas pitam onako narodno, iskreno, me zanima. Koliko čovek treba imati snage i koliko treba imati strpljenja i koliko treba biti jak da bi mogao sve to da podnese, da ostane zdrav, što bi rekli čitav u glavi kako treba, i zarad sebe i zarad svoje porodice. Pa puno. Znate, to nisu... To su jako teške stvari. Znate, male stvari. Ovako, ja slobodno narodski mogu da kažem, mi smo se srodili za sve ove godine. Mi se non stop branimo od njih.
i gospodin Mirković, njegova porodica i ja. Srodili smo se, postali smo kao familija. Baš zbog toga što trpimo te udarce sa svih strana, koji ne staju. A su počeli od njega i njegove porodice. I to je jako teško bilo gledati prvo njih. Onda on gleda mene, gleda moju porodicu i svi znamo o čemu se tu radi. Vi dobijate krivičnu prijavu od strane sudije i tužioca osnovnog Više suda. njih, sudija i tužioca. Aha. Tačno svi oni koji su učestvovali u postupku u kome je gospodin Mirković osuđen, oni su svi meni podneli krivičnu prijavu. OJT, BOR, osnovno tužilaštvo, optužni predlog, Saša ode i svedoči. Pisala je to i to i to i to i to. Ste vi potpisali punomoć? On kaže ja. Jel po vašem punomoću, po mom? Jel su ovo vaši potpisi? On kaže jesu. Oni opet o mene optuže i posle toga. Sudija koji me osudio u prvom stepenu je ovaj nagrađen zbog toga. On je sad sudija Višeg suda u Zaječaru. Sjećate se, na početku sam rekla da su svi dobili nagrade. Da, za svoja dela ili nedela. I on je isto dobio nagradu. On je sad sudija Višeg suda. A sadašnji predsjednik Višeg suda u Zaječaru je jedan od tih što su oštećeni navodno u tom predmetu u kom sam ja osuđena. A o žalbi odlučuje Viši sud čiji je on predsjednik. I oni smatraju da to tako treba. Nataša, nekako sad mogu da zaključim da se negde, to jest slučaj sa gospodinom Mirkovićem Nije još završio. Nije još završio. U njihovim glavama se to još nije završilo. Da, ali pravno? Njegov slučaj je pravno gotov. Moj nije. Završne reči pred sudom u Boru. Jedan sudija koji ga je sudio u prvom stepenu kaže, hoću da vidim gospodina Mirkovića. Sudija mu kaže, ne sudimo Mirkoviću, sudimo Nataši Tošić Remac. Ja hoću njega da vidim, da dođe on i da ovde kaže kako je on završio svoju kaznu. To nije tema tog postupka. Tema je da li sam ja učinila, nisam krivično delo. On na zapisniku traži da vidi gospodina Mirkovića, da ga pita ono što bi on da ga pita. A i taj sudija je oštećen. A ja sam osuđena. Jer su se oni za Boga svi uznemirili jer sam ja njima podnela krivične prijave. A šta bi oni voleli? Da ja više ne budem advokat. Lakše bi disali da ja više nisam advokat. Jer oni znaju da u tom trenutku ko je smeo da stane pored njega, on sme svašta posle toga da uradi za njega. Naravno u zakonom dozvoljenim okvirima. Tako da još nisu oni gotovi s nama. A nismo ni mi sa njima. Do sada smo lepo ćutali, trpeli. Ovo je prvi put da se javno priča u emisiji. Gospodin Mirković ima dugi niz godina televiziju. Nikad nismo pričali o tome. Sad smo osjetili potrebu da malo pričamo o tome. Nevezano za sva druga dešavanja, ali ovdje je Dara prevršila meru, što bi u narodu rekli. Ja im tražim izuzeće tih sudija. Oni sami sebi odbiju izuzeće i oni odlučuju po mojoj žalbi. Sudije, a predsjednik suda je oštećen. I to treba svi da čuju. I da znaju kako se sudi u ovoj državi i kakvim se ljudima sudi. Da. Ali u njihovim svim mozgovima tih učesnika i aktera nisu svi ljudi krivi iz Zaječara, daleko od toga za ovo sve. Ali znaju oni koji su upleteni u celu ovu priču, za njih ovo nije gotovo. Za njih je ovo obračun sa Sašom Mirkovićem, a ne samo. A zašto toliki negde animozitet prema gospodinu Mirkoviću? Zato što od strane tih ljudi iz Zaječara? Zato što je morao da se zna red kad je on bio predsjednik Skupštine grada. Pa dobro, ja poznavajući njega i radeći kod njega, znam da je red, radi disciplina, nešto pod broj 1, što mora, ja to uvijek pričam u svakom intervjuu. I ljudi koji njega poznaju, i koji su sarađivali, sarađuju sa njim, apsolutno je isto tako govore. Da, ali to njima dole u kraju nije normalno. A šta nije normalno ako reći nekome da red, radi disciplina su 3 stvari koje, mislim... Jasno, nije to njima odgovaralo, ovima što su došli posle njega tu da vladaju. Nije moglo, kažem, da se krade, nije bilo toliko nekih koji imaju puno. I bilo je, po mojoj statistici, jedno 15.000 ljudi više u Zaječaru nego na današnji dan. A ja imam uvid u Zaječar, tu sam. 15.000 ljudi je otišlo za 8-9 godina iz Zaječara. On je imao priču, on je bio predsjednik Skupštine grada.
On je nama doneo status grada. Bez njega ne bi imali, bili bi opština i dan danas. On je napravio kružne tokove, napravio most, jedini nov most u Zaječaru. On je sredio Popovu plažu, on je doveo pevača, doveo koncerte. Znate, kad imate koncert u Zaječaru, vama dođu ljudi iz Bora, Knjaževca, Negotina, imate dešavanja, imate nešto. Posle njega je ostalo ništa. To vam kaže neko ko živi u centru Zaječara. Mislim, da, eto, imam stan tu, pa vidim i tu šta se radi, vidim i na selu kako je, ali grad je ostao pust. Šta ste rekli Saši Mirkoviću kada je njegov slučaj okončan? Da nismo mogli ništa da uradimo više od onog što smo uradili. A šta je on vama rekao u tom trenutku? Da je znao da će to tako ići. Da li može nekada, mislim, kako će sad to da zvuči, ali da li može pravda da se naplati? To što je on prošao i njegova porodica ne može. To nema cene? Nema cene. I ja. I moja porodica uz njega. Kažem vam, oni u Zaječaru kad ja dođem, oni očekuju sad će on za 15 minuta od nekog. Ili nešto će se desiti pa sam ja tu došla. Oni i dan danas imaju znak jednako Mirković-Tošić. To je za njih isto. To je ta neka... to je u stvari nepravda koja će ostati, je tako? Da. Koja će ostati i ono najvažnije, to je što je nepravedno osuđen u tom trenutku. Jeste. I u tom trenutku i u svim kasnim trenucima to ostavlja jedan gorak ukus, ostavlja jednu prazninu, jednu mučninu i njemu, i meni, i ceo taj postupak dok smo radili. Ja sam u Boru, u mojoj završnoj reči, kad su me sudili, ja sam im rekla, vi mene sudite zato što sam ja branila Sašu Mirkovića, ali ja bi opet branila Sašu Mirkovića. Negde je to moje, negde i sljedeće pitanje. Na početku ste rekli da bilo vas je 5, je li tako? Da, ja sam bila 5. advokat. Da, advokata. Vi ste bili 5. branilac. Da, zadnji. Da, 3 je odustalo. A gospodin jedan je... ostao i nažalost preminuo. Jeste. Vi ste ostali. I onda ste nakon toga, čini mi se, ili pre toga, ste rekli da zaista stati pored Saše i braniti njega, treba imati hrabrost i treba unapred znati da jednog takvog čoveka sa tolikim životnim iskustvom i tolikom karijerom i znanjem treba imati, i znanja i snage. Trebalo je biti lojalan. I lojalnosti pre svega. I trebalo imati srce tog trenutka da se to radi. Ja sam uvek radila po srcu, nikad po glavi. Pa koliko god da to bilo nekom pogrešno ili pravo, ja sam u tom trenutku znala da ja treba da budem uz njega. Ja sam to osjetila, jer on ni za šta nije bio kriv. Bio je na strašnim mukama i to jedno, ja sam uvek se rukovodila time. Saša je magistar. Jeste. Prava. Jeste. Također da je jako dobro poznaje zakon. Izuzetno. Tako da mislim da ne može baš kod njega da prođe nešto da nije zapazio. Tačno, tako. I video. Ne samo zakon, sve on zapaža. Sve vidi i sve pamti. Apsolutno. Da. Ali ovdje se sad baziramo kada je u pitanju njegov slučaj. Njemu je jasan bio njegov slučaj. Što je vrlo bitno. Da neko nije u materiji da nije mogao da shvati. On je shvatio da on nema nikakvih dodirnih tačaka sa tim, ali da je to tako išlo. Nije samo shvatio, znao je. Znao je. Znao je. Da li biste ponovo branili Sašu Mirkovića? Da. Ja sam to rekla i pred sudijom. On je meni izrekao minut posle toga 8 meseci kućnog zatvora. Ja sam se zahvalila. Ja sam mu baš to bila rekla, vi mene sudite zato što sam ja branila Sašu Mirkovića, ali ja bih opet branila Sašu Mirkovića i onda je išla presuda 8 meseci zatvora. Hvala. Šta drugo ja njima da kažem? Njegov slučaj se okončao koje godine? Pravosnažnost 19. A moj slučaj nije gotov. A još me sude, još za neke stvari nameštaju dokaze po principu za gospodina Mirkovića, ali ne bi se ja nešto obazirala toliko na njih. Borim se ja sa njima. U još par predmeta,
ali ovdje me sude baš zato što sam branila Sašu Mirkovića. To je osuda meni zato što sam u tom trenutku njega branila. A ja sam bila svesna toga da će toga biti. Sam ja ušla u nešto što ne znam šta to nosi. On je težina kao ličnost. Kao ličnost, pa iskustvo, karijera, znanje. Predsjednik skupštine jednog grada, to ne može svako da radi, da to bude kako treba. I ja sam znala da ako to uzmem, ja nisam nijednog trenutka razmišljala da ja to odbijem. Svaki advokat, ne svaki, nema svaki advokat u životu sreće da dobije klijenta, kao što je Saša Mirković. I to se jednom desi, to ne može 5 puta da vam se desi. Da uđete u takav postupak i da radite sa takvom ljudskom gromadom kao što je gospodin Mirković. Je li teško raditi to? Baš sa takvom energijom, sa takvim čovekom? Nije. To je zadovoljstvo, od njega se uči. Koja god je situacija, to je zadovoljstvo i od njega se uči. Teško je raditi sa onima koji su zli, pokvareni, ljubomorni. Ja sam to eliminisala u velikom delu, a sa njime zadovoljstvo bilo i ostalo raditi. Hvala vam na ovim odgovorima. Vaš slučaj? Moj slučaj 7. aprila odlučuje o mojoj žalbi Viši sud u Zaječaru. I tada ćete znati šta? Pa tada ćemo znati da li će ukinuti takvu presudu. Žalilo se tužilaštvo na takvu presudu. Oni smatraju da je preblaga ili će potvrditi takvu presudu. Dobro. Da će ući u anale pravnog sistema da sam osuđena zato što sam kao advokat radila po punomoću. I radili svoj posao. Da, ali ne po bilo čim, nego Saše Mirković. Da, to je jako bitno. To je najbitnije u cijeloj priči. Najbitnije u svemu. Nataša, vi ste bili advokat još nekim javnim ličnostima, je li tako? Jesam. Da. U pitanju je Andrijana Čekić-Patica. Ona je imala neki spor vezano, u stvari skoro sam negde pročitao ili čuo u nekom intervjuu da ona ima spor sa Grand produkcijom. Ima. Vezano za pesmu Cipele. Da. Je li tako? Da. Šta se tu dešava? Smete nešto reći? Smijem, postupak je u toku, nemamo još uvek presudu. Iz mog ugla kao njenog punomoćnika, ona je tu oštećena za veliku količinu svotu novca. Za koliko? Nećemo precizirati, ali je velika svota. Smemo da pričamo o tome kad presuda postane pravosnažna, zato što je pesma Cipele, koja je imala enormnu popularnost, sve preglede sa YouTube-a naplaćivao Grand. A ona je platila i pesmu, i aranžman, i muziku, i kako to već ide u tim krugovima, a od toga nije profitirala ništa. Za to i još neki mediji su je vređali, tu smo isto ih tužili, oni su se njoj izvinili, platili troškove, tako da to su svi problemi rešeni. Ništa spektakularno osim ovoga sa Grandom. A recite mi, u pitanju neka tužba sa nekim kompozitorom? Jeste, isto za pesmu Cipele. Isto, je li tako? Jeste. Hoće da kažete koji je kompozitor? Hoću, pravosnažna je presuda, Saša Ladić je nju tužio. Zato što mu navodno nije platila naknadu i zato što ga je navodno vređala preko Instagram profila. I tu je delimično uspeo sa tužbom, neka naknada mu je dosuđena, ne znam, nešto. Nebitno. Koliko, zaista ne znam tačnu cifru, ali nije nikakva prevelika cifra. Ja smatram da taj kompozitor što je nju tužio, teo sebi da podigne popularnost, jer ja za njega nikad nisam čula pre ove tužbe. Ja pratim javnu scenu. Andrijana je neko ko je poseban, ako smijem da kažem. To je jedan dobar čovek. Malo pre ste rekli da preko puta vas sedi dobar čovek. Ja za Andrijanu Čekić mogu da kažem da ona pre svega dobar čovek. Kada je u pitanju Aca Lukas? Da. On je izuzetan. On je izuzetan da se prate koncerti, da se gledaju nastupi. Ali teško nam idu buđenja kad se ide na suđenja. To mnogo teško ide. To se zakazuje za 2:30, pa ne možemo da ustanemo, pa imamo ročište u 10, pa se uveče dogovorimo, ma idemo 100%, ma kakvi na to stižemo. Ja stignem do Paraćina, on kaže, nema šanse da ustanem, idi tamo, priči šta hoćeš. Onda tako izgubimo spor, pa se žalimo i tako, ništa. Da. Kako je sarađivati sa njim? Kada su u pitanju te... Lepo. Mislim, nisu lepe teme, jel? Nisu ni strašne teme, to što ga je neko tužio za nešto, Aca pevao nečiju pesmu, za Boga, pa nije to ništa da plačemo zbog toga. Aca šta god da peva najbolje. A recite mi njegov spor sa Grand produkcijom? Da, imamo i tu.
nisu mu platili, tu su oštetili gospodina Mirkovića i njega, ne samo njega, nisu mu platili učešće za učešće u žiriju Zvezde Granda. Tako. U toku smo sa njima. Proces je u toku? Da. Tako, da. Tema koja je nimalo lepa, a ja ne mogu da zaobiđem, a da vas ne pitam. Pripremajući se za ovu emisiju, pokojna Andrijana Lazić je vaša venčana kuma. Jeste. Da uputim gledalce samo kratko, Andrijana Lazić 2024. godine odjeknula je vest u medijima pisanim i štampanim da je Andrijana Lazić u Dubaju sa velike visine skočila i oduzela sama sebi život. Andrijana Lazić je bila vaša kuma. Jeste. Je li tako? Da li možete nešto mi kažete Mogu. na ovu temu i da li možete da mi kažete nešto više na ovu temu? Može. Andrijana je sestra od rođenog ujaka mog supruga. Andrijana je neko ko nikad sebi ne bi oduzeo život. I u to smo uvereni, moj suprug i ja i naša porodica. Andrijana je volela život. Andrijana je stradala 10. januara prošle godine. 7. je otputovala za Dubaj sa 3 drugarice koje su joj došle iz Švedske. Postila je ceo božićni post. Prečestila se i otišla na avion. I nikad se nije vratila. Vratili su je u kovčegu, nažalost. Ali Andrijana se nije i mi to tvrdimo da je to tako. Ko mi? Ko Moj to vi? suprug i ja. Javno. Zato što nam neki veo tajne, neka misterija tu postoji. Dobro, ovo su sada jako ozbiljne teme. Jesu. I sada ste vi izjavili jednu jaku rečenicu. Jesam. Kad se to desilo, mom suprugu Slava Sveti Stefan, to je 9. januar, 10. ujutru ga je zvao ujak i rekao je doslovce, Andrijana se u Dubaju. I mi na prvu vesti poverili da je to tako. Šok strašan. Moj muž je odrasao sa njom, oni su razlika 6-7 meseci. Moj muž je jedinac, sa njom je proveo veći deo svog života dok se nije oženio. I on je to veče meni rekao, ona se nije bez da imamo bilo kakvih dokaza, bilo šta. Moj muž je tražio da ide za Dubaj po telo, ujak mu nije dozvolio. I tu neki ljudi oko ujaka. Stvarno smo tad svi bili u šoku, ne znam više ko. Onda 19. je bila sahrana, 18. uveče su je dopremili avionom, specijalnim letom iz Dubaja za Beograd. Moj muž je tražio da idu on i brat od ujaka, ovaj stariji, da dočekaju telo. Ni to nije smelo da se ide. I tad sam ja shvatila da on zna šta priča. On je bolje poznavao situaciju od mene. Na sahrani je bilo jako puno ljudi, ali ona nije sahranjena u metalnom kovčegu, nego u onom drvenom, običnom. Ja sam rekla tad Milan uveče, nju su presvukli, stavili u kovčeg, kako znaš, ja rekao, znam kad stigne telo, nažalost, znam kako to izgleda u metalu, neko ko padne s 24. sprata, od njega ne ostanu ni DNK tragovi. Treba da se radi DNK pa da znate da je taj neko, taj na koga mislite. Rekao, ali ovde ja mislim da je ona obučena i da je ona čitava. To je moje mišljenje i posle nekih otprilike mesec dana moj suprug je došao u posjet fotografije. Mislim da je samo mu je dato da vidi. Jedan njegov prijatelj je slikao kad su je oblačili. Ona nije imala grebotinu na licu. A ko je identifikovao telo? Pa te drugarice. Te 3 drugarice koje žive u Švedskoj. A njeni roditelji su tražili da vide nju? Ne. Nekoliko, ja znam, ne. Njima je rečeno da to tako stiže, pa su ovi neki prijatelji njihovi nju obukli, spremili. Ne znam da li su znali roditelji ili ne. Ne znam. Ja to ne znam tog trenutka. Ja nisam znala. I onda je od tih ljudi što su je prebacivali u sanduk, slikali je i ja sam videla sliku. I Milan je moj video sliku na sekund. Ona je 10 dana bila u hladnjači, na hlađenju. Znači, malo je bilo iskrivljeno lice, ali nijedna ogrebotina na licu, što je i fizika i nauka. I svako može da dokaže da ne može neko da padne s 24. sprata i da ostane netaknut. Nije izvodljivo. Tako da, telefon je nestao u Dubaju, lične stvari su vraćene, telefon je nestao iz policije. Preuzelo neko lice, navodno iz Belgije,
Tu se priča završila. Mi smo probali da pričamo sa njenim ocem. On je nama rekao to je gotovo, ona se i mi znamo da se ona nije Nataša, to je jedna tragična misterija koja se nije jasno negde završila. Nikad obdukcija, nikad istraga, nikad ništa. Da li mislite da će se, pošto je to vaša rođaka, Da. mislim rođaka, kumstvo je... Kuma za ovo. Sada, da li mislite da će se ikada to rešiti? I ta misterija, da li će... Saznaćemo kad tad, sve se sazna. Ali samo, mene najviše pogodilo to što je pisalo da se neko ko posti ceo post, ko se pričesti, on ne ode u Dubaj da bi se... Nataša, došli smo do samog kraja ove emisije. Veliko vam hvala što ste sedeli večeras preko puta meni, što ste sa mnom razgovarali na određene teme, gdje smo se dotakli vašeg života, vaše advokature, vaše intime, privatnog života, gdje ste iznali neke svoje stavove, razloge, dokaze i prosto bilo mi je zadovoljstvo što smo govorili na određene teme i što publika i gledaoci mogu malo bliže da čuju na određene stvari i da dobijaju neke odgovore. Hvala vama što ste me pozvali. Ovo je prvi put da sam pričala javno svemu ovom. Hvala vam na tome. Mislim da vam je bilo prijatno tokom ovog razgovora. Još jednom veliko vam hvala što ste sedeli preko puta meni, što smo imali jedan jak i ozbiljan razgovor. I što kažu, kada je u pitanju vaš posao i kada su u pitanju ljudska prava i sve, najbitnije je jedno, to je istina. Je li tako? Tako je. Da. I neka istina pobedi. Hvala vam puno što ste me pozvali i ovo je prvi put da sam ja javno govorila i o celom postupku gospodina Mirkovića i svim ovim detaljima i dešavanjima nakon postupka. Hvala vama još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz emisiju Pretres. Pozdrav za prijatelja emisija, to je Divna voda. Čitajte naš portal hypetv.rs i zapratite nas na društvenim mrežama. Večeras je bila priča advokata, ali bolje rečeno onako kako jeste i doktor krivično-pravnih nauka, gospođa Nataša Tošić-Sremac. Ovo je bila njena advokatura i njena priča. Laku noć.